Partizan je napadnut, boga mi sa svih strana. Zaista vidimo prethodnih dana saopštenja, što iz drugih klubova, što sa drugih strana, okrivljuje se Partizan po raznim pitanjima i mislim da je krajnje vreme da se ujedinimo i da pokušamo da podržimo klub maksimalno, a ne recimo kao pre nekoliko godina gde svi posvađani dozvolimo da stignemo do statusa da budemo potpuno nebitni u takmičenjima. E sad ja te pitan, čuje ovako iz tvojih nekih prethodnih iskustava od prethodnih godina, je li moguće da ćemo mi jednom uspeti malo da se skupimo, da suzbijemo redove, da reagujemo, da ne dopustimo da se s nama radi šta ko poželi, ili ćemo opet da popustimo i vratimo se u neka prošla vremena? Pa ja se nadam da ćemo ove godine to da uradimo, nešto što smo propustili svih prethodnih godina, i da će nas sve zajedno mobilisati i ujediniti, ako ništa drugo, činjenica da se sada po prvi put radi paralelno protiv oba naša kluba, i protiv fudbalskog i protiv košarkaškog kluba, koji su, opet i to je neki izuzetak odnosno na ranije godine, i jedan i drugi konkurentni u borbi za ostvarivanje najviših takmičarskih ciljeva. Tako da mislim da će nas ta neka situacija takmičarska u dva najpopularnija sporta u Srbiji ujediniti, i da će moj put biti onakvi kakvi nismo bili, nažalost, u prošlosti. Crno-beli randevu, sve lepo kusu, sa tribina Orikse, Partizane. Dobrodošli na Crno-beli randevu. Savo Tomanić i Bridge Fest 1 su naši super tekst donatori prethodne nedelje. Hvala vam puno na tome. Velika zahvalnost svima vama. Prethodni podcast preko 15.000 pregleda, dakle prešli smo i tih 5.000 subscribera. To nas stvarno puno znači. Lajkujte, subscribeujte se. Nadam se obećanje uskoro. Radimo na tome da dođe gost. U kontaktu smo, neki dogovor postoji. Samo da se poklope još neke stvari. Nadam se da će biti u narednom periodu. Takođe, stvarno vidim da polagano ljudi kojima se više dopada, recimo da nas slušaju na Spotify ili Apple podcast platformama, polako dolazite i tamo, sve više nas pratite i na mrežama, na Instagramu, na TikToku. Kome šta odgovara, neka zaprati, i to je to. Ajmo mi čuje na ovaj sportski deo. Zapravo, šta je za tebe veći utisak prethodne nedelje? Da li su sportski rezultati veći utisak, ili ovo što se dešava sa svim ovim raznim, sa lavinama saopštenja, sa gostovanjima po programima, po podcastima, da ne kažem troiposatnim gostovanjima koje ja nisam mogao da gledam, znači da se ne ljute ljudi. Šta ti je veći utisak? Pa ovo drugo, sigurno. Tim pre što nije bilo nekih velikih takmičarskih dešavanja između ove dve naše epizode, faktički samo fudbalska utakmica u Surdulici, tako da sve ove stvari koje su, da kažem, nesportske te stvari, ali baš u pravom smislu nesportske, su odnele prevagu između dve ove naše epizode. Ajde onda krenemo. Čini mi se da je onako, kako je sve to počelo, i možda najbolja ilustracija licemerja svemu tome, a to je podatak da nama Severina preko noći odlazi, dok se insistira na tome da, recimo, Partizan ima više novca u fudbalu. To je onako meni slika koja je neverovatna. Eto, mi smo se prošli put našalili kad smo pohvalili Goha. Ti si rekao samo da se ne desi ono što se desilo sa Sanom. Boga mi, situacija liči na tu. Ima li šanse da se ispravi? I kako si to video, taj potez? Šta ti misliš? Znači, navodno nisu dugovanja plate, nego ti bonusi, pa nema osnova se raskine ugovor, ali opet jeste dugovanje. Znači, opet smo došli u situaciju da dugujemo nekom igraču, da mu dozvolimo da se on naljuti i da ode. Neću uopšte da sudim o tome da li je Severina ili njegov menadžer, da li su napravili ispravnu stvar ili su mogli da urade i malo drugačije, da se možda obrate i usmeno i treneru i sve, ali je činjenica da moramo da tragamo za uzrokom, a ne sa svim tim što je izazvalo posle ovakve ili onakve reakcije jedne, druge, treće strane. Dakle, on ima ugovor definisano da se isplate ti bonusi, da se isplati to što je pomenuto u medijima, postoji rok. Oni su poslali i pismo u klub i na to nije reagovano. Kraj svake priče, apsolutna krivica kluba. On jednostavno, da li on imao pravo da tek tako ode ili ne, to je druga već priča, mislim sa ljudske strane. Znači, to je već jedna druga priča. Međutim,
to nije naše da o tome diskutujemo, jer glavni krivac smo mi. Da smo mi to što je definisano ugovor uplatili na vreme, ničega od ovoga ne bi bilo. Tako da je, treba da budemo samokritični i da kažemo da je po ko zna koji put se pokazala doza javašluka, nemara, bahatosti, kako god. I na kraju je trener bio taj koji je na lično ime, na lični neki autoritet pokušao da pegla stvari, u žargonu da pegla i da ispegla. Ja se nadam da je ispeglao. Deluje mi tako i po njegovom javnom nastupu koji je imao pre utakmice u Surdulici. Tako da u svakom slučaju je ovo jedan težak šamar za fudbalski klub Partizan. Čak i ako se sve ovo završi kako treba, da Severina sad već bude za sledeću utakmicu u konkurenciji, da odradi treninge sledeće nedelje zajedno sa svima drugima, da bude strelac u derbiju, daj Bože da pobedimo, znači ostaće jedna velika mrlja, jer ovo nije prvi put da se nama ovake svinjarije dešavaju. I jednostavno, mislim da je Igor Dulja na pres konferenciji pred Surdulicu rekao apsolutno sve što je trebalo i potpuno podržavam sve to što je rekao od prve do posljednje reči kada su pitanje ova dešavanja. I jednostavno, fudbalski klub Partizan mora da se otrezni, mora da počne da funkcioniše kao klub, kao jedan od dva najveća kluba u ovoj zemlji, kao klub koji je stvarao istoriju fudbalske igre u Evropi u prethodnim godinama i decenijama. Tako da ovo je jednostavno neizdrživo da se ovako, da tim se bori za titulu, a da nema klub iza sebe. To je jednostavno neizdrživo i to ne može tako da se nastavi. To je neverovatno. Evo ti si rekao, ja sam ovdje zapisao, znači Asano, Diabate, Suma, Jović. Možda mi sada diskutujemo da možda tu nekad igrači nisu bili u pravu, ali mnogo je. Znaš, mnogo je kume za prethodnih par godina toliko igrača na taj način da ti ode. Previše je. I onda najveći državni projekat Igor Duljaj, jel tako? To je 100% sigurno. Mora to da pegla pozivima, ko zna kako, nekim razgovorima, jel niko drugi neće da razgovara. Neverovatno. Ja stvarno, evo, veruj meni taj dan, čak taj dan, ja nisam snagio tebi ništa da pošli, ja kad sam pošli tu vest, ja nisam htio ništa više da čitam. Znači, muka mi je bilo kad sam pošli da se to desilo. Stvarno nisam mogao da verujem. Jako, jako ružna stvar, jako ružna stvar. Znaš šta, to je toliko potencijalno opasno. Jer ti tako remetiš i atmosferu u ekipi. Tu imaš pojedince, ljude od krve i mesa, domaće, strane, igrače. Znaš, svako njih će da reaguje na ovu situaciju na svoj neki način. Taj igrač treba da se vrati, da je Bože da se vrati. On treba sada da bude ponovo prihvaćen potpuno od svih kao što je bio prihvaćen. Imamo jaku dobru atmosferu u slačionici. Grupu koja je koherenta, koja se dobro drži, samo zahvaljujući tome što se slačionica držala tako zajedno, mi smo i napravili takvu jesen u prvenstvu, uspešnu rezultatski kao što smo imali. I ovakve stvari remete sve to. Ovo je direktan, znači lepo Igor Dulja je rekao, ovo je direktan udar na slačionicu i na ekipu. Ovo što se desi. Nema šta, 100%. I sada u toj situaciji ti ideš u Surdulicu. Ok, možda je to ekipa sa dna tabele, međutim, ti znaš da će oni da poginu protiv tebe, ti znaš da će tamo da bude oranica, teren, ti znaš da nemaš napadače na raspolaganju, nemaš ni Saldanju, nemaš ni Takija, znači u velikim problemima, i boga mi i čuje. Nemaš ni Severinu. Nemaš, tako je, sad nemaš ni Severinu, imaš igrače koji imaju problema sa kartonima, gde moraju da brine i tako dalje. I boga mi, ja sam i očekivao tešku utakmicu, takva je bila i teža nego što sam očekivao. Pravo da ti kažem, bilo je baš napeto, kao i većina Partizanovih utakmica. Ne znam, iskreno, u toj situaciji, jesi zadovoljan tako pobedom ili opet misliš da treba, da je morala ekipa da bude bolja? Ništa im ne zameram. Očekivao sam bolju partiju, ali ništa im ne zameram, upravo zbog toga što si napomenuo očajni uslovi za igru. Mi smo jednostavno se zaređali, mislim sad smo imali tu nesreću da smo na početku proleća igrali na dva možda najgora terena, mada su mnogi tereni loši, ali ova dva su vjerojatno najgora. I Ivanjica i ova, kako se zove, Surdulica. Sad ne znam, vjerojatno i Niš tu spada i šta znam, ima još par tih loših terena, ali ova dva su sigurno najgora, jel? I onda tu ne možeš da pričaš jednostavno o fudbalskoj igri. S druge strane, ja sam se plašio ovog trenera Đorđevića. Dušana Đorđevića, koga ja izuzetno cenim, još iz Čukaričkog, posle trenirao i Napredak, uvek je dobar, on je jako, jako dobar trener i izlači iz svojih ekipa maksimum. Mene, mogu ti kažem, baš me čudilo kad je on otišao iz Čukaričkog, jer je tamo pravio jako dobar posao i vrlo je kvalitetan trener. Tako da sam znao da će on ih dobro da namesti, da će oni dobro izgledati i moram da kažem da su oni stvarno dobro izgledali protiv nas. Yes. Oni su
Oni su igrali vrlo, vrlo dobro, branili se, onda su i koristili prilike da nas ugroze, imali su i oni par izglednih situacija, tako da sam ja presrećan da smo mi utakmicu ovu dobili. Ali ako imam zamerke, kada je igra naša u pitanju, imam zamerke pre svega na ponašanje od gola Baždara za 0-2 pa do kraja. Znači tih koliko je 5-6 minuta, znači to je bilo jako, jako puno indolentnosti, individualnih grešaka u ogromnoj količini s obzirom na taj kratak period igre o kojem govorimo, i ona panika posle gola za 2-1 i posle osuđujući mu naravno posebno, to je poseban segment, ali to ponašanje naših igrača individualno, to 4-5 različitih igrača, kakve su oni greške individualne pravili u posljednjih 5-6 minuta, to stvarno treba da im se pusti i da se uopšte ne seče taj snimak, nego tih 5 ili 6 minuta, da bukvalno kad krene radnik sa centra posle 0-2, pa do posljednjeg zvižduka ovog očajnog sudije, Milanovića, treba im sve pustiti bez ikakve seče, da im se pokaže kako ne sme da se igra u dresu Partizana. Eto, to su moje zamerke. Ali, s druge strane, znači, imali su takve užasne uslove za igru kako su imali, imali su katastrofalno suđenje, ponovo, znači, po treći put u trećoj utakmici ovog proleća, i to je jednostavno su olakšavajuće okolnosti, i naravno činjenica da smo igrali bez oba napadača, prvog najboljeg strelca i protiv džokera, bez džokera kao što je Taki Nikolić, plus Severina koji je izuzetno nezgodan, posebno na gostovanjima. Setimo se samo utakmica nekih, recimo i Novom Pazaru, teško gostovanje gde smo pregrmali zahvaljujući njegovom golu, njegove brzini, sposobnosti 1-1 da prođe igrača. Znači, mi smo bili baš personalno oslabljeni na ovoj utakmici. Tako da, kad se sve uzme u obzir, ja sam srećan da smo pobedili, da smo uzeli 3 boda i da smo ostali lideri i posle ovog, koje je to 22. kolo prvenstva. Znači, utakmica je izgledala sve, samo je izgledala kao borba između prvog i posljednjeg na tabeli. Bilo je, znači, za mene stvarno pozitivna stvar, znači, Baždare, hvala Bogu. Znači, mislim, ja ne znam, on verovatno dečko nema i sreće, verovatno i to trema. On imao partiji nekih šuteva, čini mi se u prvom poluvremenu, da je išlo direktno u golmana. Ajde malo to da krene. Znači, imao je svega, splet nesreće i nespretnosti. Znaš, imao je recimo u prvom poluvremenu imao onu šansu kad je iskosa sa 6-7 metara štiro, pa je nekako nije dobro zahvatio, pa je to izblokirano, pa je onda Goh tu nije uspio da ubaci u gol. U drugom poluvremenu imao onu jednu jako lepu šansu, ne znam komu je gurno, da li Natho ili Zahid, kad je izašao maltene sam ispred golmana, pa je nekako traljavo šutno. Onda ima onu situaciju kad je s leve strane, kad je došao centrašut, kad igrač zakačio loptu, pa je on glavom, a to ga je više pogodilo u glavu, refleksno reagovao i to je za malo prošlo pored gola, to je dobro reagovao, znaš, nije mogao realno bolje. I imao na kraju ovu situaciju kada je jako lepo uzeo loptu, istrčao, prevario golmana, prevario ovog igrača koji ulazi u šut, dao gol. I to će mu, ja se verujem, nadam se da će mu mnogo značiti ovo. Videlo se i koliko njemu znači, koliko mu je nekako pao kamen sa srca. I ako ništa drugo, dobro je da je on baš taj gol dao, iako nije pružio neku igru, ima i on dosta ovako nekih grešaka, bez veze pravljenih prekršaja, napravio u prvom poluvremenu, onako vidi se da je nervozan, pa je napravio par faulova u opasnoj zoni po nas, dobio mislim i žuti karton, tako da mislim da ćemo ovaj gol značiti i bilo bi jako dobro da u njemu dobijemo još jedno moguće rešenje sa klupe, pretpostavljam da on neće u narednim utakmicama toliko puta startovati, koje može da donese preokret kad uđe sa klupe, da to ne bude samo Taki Nikolić, da možemo da računamo i na same da Baždara u tom kontekstu. Ma kako ne, mislim, vidi se, samo dečko ima potencijal, ali valjda neka ta trema ili valjda pritisak od ranije, da nije mu išlo, ne znam. Jeste. Moram da, još samo par stvari vezano za našu igru. Ja moram da iskoristim ovu priliku da pohvalim našeg kapitena, Svetozara Markovića. Sveta Marković igra već duže vreme u kontinuitetu jako dobro. On je i u Surdulici bio izuzetno, izuzetno siguran, pouzdan. U par navrata je jako dobro intervenisao, nagrađeni golom, da je imao i sreće kad je tu loptu uputio glavom, pa ona zakačila ovog igrača Radnika, verovatno bez toga ne bi ta lopta ušla u gol. Tako da moram da ga pohvalim, igra i ponaša se kapitenski. Imao je nekoliko intervencija juče u vrlo, vrlo gadnim situacijama po Partizan. Tako da sve čestitke i samo nastavi tako da igraš i da se boriš i bit će sve super. Tako da moram da ga pohvalim i moram da kažem da ovakve njive i oranice su atak na futbalere, posebno futbalere kova kao što su Natho i Zahid.
Da. Znači oni ne mogu njima, oni su potpuno na ovakvim terenima. Vidi se, nema ih, jel tako? Pokaš... Nemo, ja ne pamtim, nijem neki potest. Stvarno, nemaju ni mogućnost da upute taj pas, da nema šanse. Nemaju. Jedan od njih dvojice čini mi se da je izbacio ovoga Baždaru u šansu na početku drugog poluvremena. Ne mogu sad setim koji je od njih dvojice bio, ali to su klasični pasovi ala Natho, ala Zahid, jel? Ovaj, ali to su igrači koji jednostavno takvi su profili igrača, njima treba idealna podloga da može tu loptu da primi, da obradi, da promeni smer, ritam. Znači to je nešto što najviše smeta igračima kao što su Zahid i Natho. Tako da ako radujem se to što su ta nesrećna Ivanjica i ova Surdulica iza nas, imaćemo sad i ove utakmice na našem domaćem terenu, imaćemo i gostovanje Crvene zvezde gde je takođe teren dobar. Tako da se radujemo i narednim kolima, posle nam dolazi i Napredak, pa ćemo onda imati pre pauze to gostovanje u Lučanima gde nešto slabiji teren, ali opet i taj teren je puno bolji nego Ivanjici i Surdulici, tako da ovaj, eto, ovakvi problemi veliki kada su u pitanju travnate podloge su srećom iza nas i to je nešto o čemu možemo i treba da se radujemo. Samo što se tiče još jednog dela oko igre, pa ćemo onda pređemo na suđenje. Jovanović je dobio žuti karton, što znači da neće moći da brani na sledećoj utakmici. Dobra stvar, to je loša stvar. Karton. Da. To je pametan karton, to je to ću da kažem. Karton. Ali čujo, mi imamo sad tu mali problem i to nismo spomenuli prošli put, to sam ja zaboravio. Naš drugi golman Nemanja Stevanović nažalost se razboleo, on neće moći da brani. Sve najbolje, stvarno brzo oporavak. Ali sad tu misliš, znači faktički sada tu dolazi neko ko bi verovatno po redosledu nama bio treći golman. Šta misliš o tome? Ali golman koji je dobar golman, ima i godina, nije on klinac, došao je, radi već mesec i po dana, tu je sa ekipom, tako da računalo se s ovim, znači ovaj, da će verovatno doći do toga da će on braniti ovaj, narednu utakmicu protiv Železničara, tako da ovaj, ne treba tu nešto previše paničiti. Našim igračima i posebno našoj ekipi je da sledeće subote, inače utakmica se igra u 18.30 protiv Železničara iz Pančeva, da naprave i postave tako stvari u toj utakmici da naš golman nema posla i svi se nadamo da će i to malo posla što ga bude čekao obaviti sasvim ovaj, korektno i nemam ja tu neki veliki strah, on je golman koji sve vreme radi sa Jovšićem, sa golmanima drugim našim koji su tu u konkurenciji, ovaj, stalno je prisutan, zdrav je, trenira dobro i tu imamo i malog ovog radulaškog golmana mladinaca koji će sedeti na klupi, tako da ovaj, ne brinem ništa i verujem da ćemo tu utakmicu bez Aca Jovanovića ovaj, izneti na najbolji mogući način. Suđenje. Onako, kao da ono, sa dve različite planete ovaj, neko gleda na ono što se dešavalo tamo. Čuo, znači, detalj verovatno koji je najsporniji po znacima navoda, to je bio prvi penal koji je sviran za Radnik i kasnije je on poništen. Sve moguće i nemoguće otrovne strelice upućene su prema VAR sudiji Srđanu Jovanoviću, koji nije bio na terenu i koji, po mom poznavanju pravila, ne donosi odluku, nego donosi glavni sudija. On je otišao da gleda, video je snimak i predomislio se. Ajde, evo ti kaži ovako, da li je bilo elemenata za penal? Meni se čini da je preblagi kontakt bio i o toj odluci, da li je išta tu mogao da zapravo zgreši Srđan Jovanović? Ajde ovako, prvo da razjasnimo ove neke stvari. Znači, svakaki se sad eksperti javljaju, dobro, tu su i bivše sudije, moramo da uvažimo njih kao bivše sudije i Zdravka Jokića i Raku Đurovića, ne znam, sad se ovaj Radoman javio, negde sam pročito da i on nešto ovaj, počeo da izjavljuje. To su bivše sudije, međutim, ja kažem, to su sudije koje nemaju zvanično, znači oni jednostavno to komentarišu za medije kao privatna lica. I ovaj, treba uvek uzimati sa rezervom to što oni pričaju. Ja ću reći, evo, mislim, ne znam koliko tebi to poznato, ali ja nisam neko ko je samo navijač i gleda na tu sudijsku struku kao navijač, nego imam i svoje kontakte u toj sudijskoj branši i veze i smatram sebe nekim koji jako dobro poznaje pravila fudbalske igre i posebno te aspekt sudijske struke i to. Tako da, ovaj, kad komentarišem, eto, samo bih hteo da naglasim da ne komentarišem zaista kao laik, nego neko ko se prilično razume u tu branšu. Pre nego što komentarišemo prvi penal koji je sviran protiv Partizana, skrenut ću pažnju ovaj, onima koji gledaju ovo naš podcast, da obrate prvo pažnju na kriterijum Milanovića od početka. Znači, on ima FIFA znak i on se ponašao tako da je puštao igru, znači nije svirao, nije seckao, nije prekidao
za svakaki kontakt utakmicu i to je u redu. To je u redu, fudbal nije košarka, u fudbalu su dozvoljeni kontakti do određenog intenziteta. Yes. Znači nije da se svaki dodir, svaki sitno povlačenje ili guranje da se to svira. I skrenut ću pažnju na početak drugog poluvremena kada je Partizan bio u napadu, kada je Goh sa leve strane bio gurnut sa leđa i pao je i Milanović je pokazao da se igra dalje. Mnoge sudije bi tu svirnule prekršaj za Partizan, vrlo opasna zona, bukvalno je bilo pola metra van linije 16-terca. On je to pustio. I ako je takav kriterijum, u redu je. I dešava se onda to što se dešava nakon vođstva Partizana, a to je ta situacija kada je on svirao prvi penal. Također treba skrenuti pažnju gledaocima šta se tu desilo. Tu su bile dve situacije koje mogu da zbune gledaoca. Prva situacija, kada imamo ruku Markovića na grudima igrača Radnika, uh-huh, i tu on ne svira ništa. Tu ima kontakt između Markovića, međutim on tu ne svira ništa i pušta igru dalje. Zatim padaju i Marković i igrač Radnika, i onda igrač Radnika kreće da ustaje i isklizava se, nema nikakvog kontakta i on pada. I tada on svira, pokazuje na penal. Znači on ne sankcioniše prvu situaciju gdje je bio kontakt između Marković i ovo, nego svira penal za drugu situaciju. I onda je usledio, i to je bilo očigledno, jer su te situacije, on je pustio da se igra dalje i onda je svirao na drugi kontakt i svirao, na drugu situaciju je svirao penal. I zove ga onda VAR soba i očigledno tu je tu bila provera, možda ako je trebalo, zašto je on tu pokazao penal, i on je sigurno to, kako se zove, rekao da je penal svirao za ovu drugu situaciju, mm-hmm, i onda je pogledao snimak i video da tu nema apsolutno nikakvog kontakta. I to vrlo brzo, nije gledao ono 5 minuta, ekstremno vrlo brzo. I onda tu, kako se zove, protokol VAR-a jasno je, znači kada se svira penal zbog kontakta, a nije bilo nikakvog kontakta, to se poništava. Tako da je Srđan Jovanović faktički spasio Milanovića od loše ocene. On će dobiti nižu ocenu samim tim što je morao da ide da gleda VAR, ali ga je spasio loše ocene za svirani 11-terac koji nije postojao. To je prvi penal. Drugi penal, isto nepostojeći penal. Ono što tu zameram Srđanu Jovanoviću je zašto tad nije zvao također ovo. E sad, duboka nadoknada, već dva razlike za Partizan, možda Jovanović nije hteo sad, jer to je onda ipak i dodato poniženje za sudiju, ti ga zoveš drugi put pa mora da poništava drugi put, penal apsolutno nije postojao. Znači vidi se da ovaj igrač skače u bazen, znači ono što žargonski, skače, preskače igrača Partizana i baca se u vazduh i pada na zemlju. Znači ni P od penala. Tako da Milanović je stvarno ovim svojim katastrofalnim suđenjem juče sebe diskvalifikuo za bilo kakve utakmice Partizana, posebno za derbi. Znači to je čovjek, on je nama već upropastio, nas je u finalu kupa 2022. godine kada nije svirao penal Srnića na Ricardu, a stavio je tu na 5 metara udaljen. Ovo sada, još neke prethodne utakmice koje sudio, znači to je katastrofa jedna. Ali čekaj ću, ti kažeš da je on sebe diskvalifikovao. Po reakcijama nakon utakmice, ja mislim da je on sebe kvalifikovao za suđenje derbija. Da, pa dobro, da, to može ironično i sarkastično tako da se kaže, ali vidjeli smo sve šta je onda usledilo posle naše utakmice, i utakmica Crvena zvezda Čukarički, i saopštenja tamo koje je stiglo iz Komšiluka, koje je stvarno onako, znači baš onako nešto najniže, znači dno dna. Tako da eto, počele su te igre pred derbi, eto to. Ali čekaj, jel možeš ti da razumeš sa tu logiku da su oni za sve ukrivili Srđana Jovanovića koji ne donosi odluke, nego samo je pozvao sudiju da pogleda, koji može da kaže ej, nije to, ostajem pri svojoj odluci i to je to. Da ti kažem, očigledno je, pazi, ti u Srbiji imaš jednog jedinog sudiju koji ima takav autoritet i takav kvalitet da može da odsudi predstojeći derbi objektivno, znači bez bilo kakvog bez ikakvog opasnosti da će da neka od strana uzme uticaj na njega i da izvrši pritisak. I takav sudija u ovakvoj ligi i ovakvom društvu smeta. Da, on je nepoželjan. To je čovjek koji je sudio osminu finala Lige šampiona, sada PSV, izuzetno tešku utakmicu PSV Eindhoven, Borussia Dortmund. Imao je čak i jednu vrlo, vrlo gadnu situaciju sa dosuđivanjem penala
ovaj, za PSV Eindhoven, ali bio potpuno u pravo. Igrač je odneo i loptu igrača, ali odneo loptu tako da je nije odneo van dometa napadača PSV-a. I onda je on bio u prilici da, iako je ovaj igrač Dortmunda prvo dotakao loptu, ali ostavio loptu u igrajućem prostoru i ovaj da nije bio oboren igrač nakon toga, mogao biti tu loptu da uputi u gol. I on je to izuzetno kvalitetno procenio i do sudije penal, iako je tu bilo i pokupio i loptu i igrača, ovaj igrač Dortmunda. I sad pazi, bez imalo sramote, sudija... oni ajde što ovo pokušavaju, oni njega pljuju da je on navodno sramotio i Srbiju na toj utakmici, na evropskoj sceni. Znači, oni bi ono zgazili, uništili bi mu karijeru, ja nemam ništa, evo što se ne zalaže, nešto specijalno, nego ja ću samo da ne sudi derbi. To je sudija koji sudio i finale Kupa Partizan Crvena zvezda 2021. godine, kada je Crvena zvezda penalima osvojila trofej, Partizan imao nikakve zamerke. To je sudija koji sudio i 2022. godine u proleće, kada smo dugo bili na prvom mjestu na tabeli, pa smo to prvo mjesto ispustili zbog sudijskih krađa protiv Napretka i na Banovom brdu. Sudio je i prvi derbi koji smo izgubili 2-0 u Komšiluku, a onda i playoff derbi koji je završen 0-0. U oba derbija sudio vrlo kvalitetno, jako Partizan imao nepovoljne rezultate na oba ta derbija, jer ovaj Remi u tom playoff derbiju je bio kao poraz. Da. Ostali smo dva boda iza. I sad mi koji takva iskustva imamo sa Srđanom, koja su pozitivna u smislu da nas nije oštetio, sad Partizan treba njega da brani protiv nekoga koji je dobro prolazio sa njim, a zašto? Zbog toga što će eto čovjek ponovo pošteno da sudi derbi, očigledno, jer on drugačije ne zna. I to je, naša je tragedija što imamo jednog jedinog sudiju za koga možemo ruku vatru stavimo da će suditi objektivno. I oni hoće takvog sudiju da eliminišu. I to je potpuno jasno. Joj, ne znam. Stvarno je, za sada nije bilo reakcija s naše strane. Pazi, ali za najtragičnije, sada. Najtragičnije od svega, što mi imamo u dva posljednja kola, evo odigrana su tri prolećne kola, imamo dva posljednja kola u kojem su dosuđena tri penala protiv Partizana. Tri penala su dosuđena protiv Partizana, ovaj protiv IMT, što je dosuđen za IMT, može, ne mora, po meni je i to vrlo neoralično, ali ajde, da kažemo da nije greška nijako se svira. Ali ova dva su katastrofalna, znači nijedan nije postojao. I imaš tri penala za njih dosuđena u Novom Pazaru i Čukaričkom, gde su i u Novom Pazaru je prvi protiv Čukaričkog cirkus. I onda taj klub piše saopštenja protiv sudija i protiv Partizana, kako se Partizanu pomaže, kako je Jovanović zlotvor srpskog futbola. Znači, neverovatno. Prosto neverovatno. Znači, ovo kao skrivena kamera. Bukvalno kao skrivena kamera. Znači, kao da se neko šali. Ono, neverovatno. Pritom, kažem, strašno. Znači, sada reakcija s naše strane još nije bilo, ali ajde, to ćemo da ostavimo još malo po strani. Ali, Čujo, moramo da podsjetimo da je, evo, ti si to napisao, znači, Ivica Kralj je za komentarisanje suđenja dobio 6 mjeseci suspenzije. Nije smeo da radi u fudbalu. Šta ćemo sad? Sada neki čovjek koji ima jako zanimljivo, zove se Sever, ili tako da se preziva Sever, nisam ni siguran, nije ni bitno. Treba da odluči o tome. Šta misliš, hoće li sad biti nekih kazni, evo, i kod kluba preko puta, a boga mi i Surdulice. U Surdulici se, ja ne znam, je li Tončev predsjednik kluba ili šta, ili siva eminencija, ne znam da li zvanično napravljeno. Ne znam, oni su tamo braća, više ne znam, oni su ko ovi braća iz Telekoma, ovi što pa to. Tu sve neka braća figuriraju, ovaj u Nišu, valjda ovaj drugi u Surdulice, nemam pojma. Mislim, ne mogu sad ni na to ne se vraćam, to je sve cirkus, znači rašomonijada najobičnija, ali ovo je stvarno, mislim, Partizan se previše pasivno ponaša. Ja kažem, Partizan bi posle ovog saopštenja juče iz Komšiluka morao u najmanju ruku da podsjeti na Ivicu Kralja. Tako je. A to što je dobio 6 mjeseci kazne za nešto što se desilo u prvom kolu. U prvom kolu tako ovog je. Prvenstva u Bačkoj Topoli. I evo sad ovih dana upravo ta 6-mjesečna suspenzija ističe, pošto je to, oni su dugo čekali pa su ga kaznili tamo negde 6. ili 7. septembra, čini mi se da je zvanično to stiglo. Tako da to sada ovih dana, početkom marta, znači ističe. I u međuvremenu su kažnjeni, ima mnogo dobar tekst danas na Sport klubu, neka ljudi pročitaju. Začudo ima i da to Sport klubu normalnih ljudi, neki tamo se normalan, potpuno normalan novinar javio i napisao je tekst o tome da sad treba očekivati, vrlo intrigantan naslov, Sever treba da piše kaznu Zvezdi, ali se ne misli na Sever kao Severnu tribinu, nego se misli na čoveka koji se preziva Sever. Jeste. I pisao sada kazne i Novom Pazaru i da li Radničkom,
iz Kragujevca ili Niša, ne znam kome, već pisao je već kazne, preuzeo je to, ranije je to pisao komesar za suđenje, to je bio Filipović, sada kazne piše on, ali interesantno, pošto on bio u Zvezdi, u Crvenoj Zvezdi prethodno, prema što je došao u Fudbalski savez, baš da ga vidimo kako će sada se ponaša. Da. Pošto je bio vrlo rigorozan sada kod ovih klubova koji su komentarisali suđenje na mnogo blaži način nego što je ovo juče Crvena Zvezda uradila. I to je komentarisala tuđu utakmicu. Ponovo rade ono je. Što je najodvratnije, to je komentarisanje tuđe utakmice. Da, evo da budemo dakle, precizni, samo to je Miroslav Sever, disciplinski inspektor Fudbalskog saveza Srbije. Eto to, i on odlučuje. Eto. I u tekstu se mnogo lepo navodi taksativno kako je reagovao sada ovo proleće žestoko u par navrata. Znači i Novi Pazar i ne znam ko je tu još bio, par klubova, Radnički Niš je bio, tako je, Radnički Niš se žalio na suđenje. I on je promptno reagovao onako odmah žestoko, ono, e sad ćemo da ga vidimo. Na ovo što je najdrastičnije. Da vidimo kako će da reaguje i Partizan koji se ponaša već dugi niz, da ne kažem i godina već pasivno i ne reaguje, u najmanju ruku mora da reaguje što tiče Ivice Kralja i da traži kaznu za ovo što se desilo juče sa saopštenjem njihovim. I da insistira, znači baš kao što da insistira da derbi sudi Srđan Jovanović ili ako ne Srđan Jovanović, onda da se angažuju strane sudije, jer to je jedino na što Partizan može se osloniti da će biti suđenje pošteno. Jednostavno je takva situacija u toj sudijskoj organizaciji i takva su rđava iskustva koje Partizan ima sa sudijama ove sezone, a to se i pojačalo ovog proleća, da jednostavno ništa drugo ne može da garantuje objektivno i kvalitetno suđenje u derbiju koji je pred nama. Da, i znači to je to. To je, nema sumnje da je to zapravo ono igra pred derbi. Znači da je to jedna uvertira, da se sve radi to. Zbog toga. Mi vidimo znači pritisak na sudije, ja kažem neka masovna, brutalna podela karata, kupi jedan, dobiješ dve, delimo suda, kogod dođe, kogod udahne tri put za redom, dobije kartu, nebitno. Svaka čast, ja bi se malo zabrinuo da sam na tom mjestu, pravo da ti kažem, da za navijači Partizana recimo toliko baš neće da dođu na derbi, da toliko to mora da se deli. Ali evo, sad ovako kako stoje stvari, čuje neka minimalna očekivanja od tog derbija. Jel može to da se bude normalno ili treba da očekujemo još jedan u nizu nenormalnih derbija gde ćemo pokijati živce? Ja predlažem sljedeće, da postupimo kao što Igor Dulje je postupio na svakoj konferenciji, uvijek prva sljedeća utakmica, da tu priču o derbiju ostavimo za narednu epizodu, koju ćemo snimati u nedjelju ili ponedjeljak, a da sačekamo da prvo prođe ove utakmice protiv Željezničara, da učinimo sve da i tu utakmicu dobijemo, pa ćemo onda u narednoj epizodi da pričamo o svim aspektima derbija i mislim da stvarno onda možemo puno toga da kažemo, već vremenu će možda biti i neke reakcije ovog našeg kluba koji se pravi nevidljiv. Moglo bi da možda bude ovih dana nešto, možda bude i danas, možda bude i sutra. O, pa mislim da o derbiju bolje da pričamo kada prođe utakmica Partizan Železničar u naredne subote. Evo, tamo smo završili snimanje epizode i desilo se to što smo tokom snimanja epizode pretpostavili da bi moglo da se desi danas sutra, a to je da se fudbalski klub Partizan oglasi nakon ovoga što je sinoć bilo sa saopštenjem iz Komšiluka i to se desilo bukvalno dok smo snimali ovo, tako da smo sada primorani da dosnimimo ovaj prilog i da kratko prokomentarišemo saopštenje Partizana. Ono je skroz na mestu, vrlo je dobro, jako je i predstavlja na neki način adekvatan odgovor na to što smo sinoć videli. Partizan mora jednostavno da se brani na ovakav način, jer očigledno je derbi već počeo i Partizan mora tu bačenu rukavicu da prihvati. Tako da eto, verujem da će sada biti mnogo aktivniji i da neće spavati kao klub, kao što je to bilo puno puta slučaj u prošlosti prethodnih godina, i da će se izboriti za to da derbi sudi najkvalitetniji srpski sudija, to je Srđan Jovanović, a ako ne sudi on, jednostavno onda moraju da sude strane sudije, jer niko više ne postoji u Srbiji u sudijskoj organizaciji osim Srđana Jovanovića, koji u ovakvoj jednoj situaciji može korektno da i pošteno odsudi tu najveću fudbalsku svetkovinu koju Srbija ima. Eto, toliko i još jednom pohvale fudbalskom klubu Partizan za ovakvu reakciju danas koja je usledila i za takav jedan sadržaj saopštenja u kojem se Partizan brani od svega onoga kako je napadnut juče u saopštenju večitog rivala. Eto, toliko. Ajmo, Crnobeli! Ko
košarka. Utakmica nije bilo, ali kao što smo već rekli, znači saopštenja, gostovanja, pritisci jako su prisutni ovih dana. Nama ideću u ovu utakmicu s Efesom koja je strašno bitna kada je u pitanju Euroliga i to potencijalno učešće u play-inu. Međutim, nešto što je možda meni lično čak i važnije od same te utakmice, a to je da mislim da atmosfera mora da bude fantastična, mislim da arena mora da bude prepuna i mislim da na onih 13-12 minuta pred početak utakmice kada Željko Obradović ulazi u salu, mislim da mora dobije takvu podršku koju nije dobio ni prvoj utakmici kada se vratio, mora sve da grmi, da se osjeti da nije sam. To je moja želja prva pred ovu utakmicu. Pa mislim da će ti se želja ispuniti. Mislim da je toliko naboja skupljeno u ljudima zbog svih ovih dešavanja nakon ovaj kupa u Nišu da će arena biti prepuna u četvrtak uveče protiv Efesa i mislim da će tu biti žestoka atmosfera i ogromna, ogromna podrška i Željku i našoj ekipi u utakmici koja bi mogla da bude ključna, jer verujem da u slučaju pobede nad Efesom će Partizan da se bori do samog kraja, ne samo za play, nego po meni čak i za tu neku sedmu poziciju prije nego što počne play. To je neka moja prognoza. Ja očekujem izuzetno težak meč, jer je to Efesu isto prilika da uhvati potpuno priključak u borbi za play-in. Efes spada u grupu onih timova koji imaju jednu pobedu manje od nas, koji imaju 11 pobeda, tu su još i Milano i Bayern, čini mi se i Žalgiris. Da, Žalgiris i Efes. Tako da imaju svakako izuzetno kvalitetan tim, znamo ko im igra, kakvi su to igrači, koliko je tu kvaliteta koncentrisano, tako da očekujem jako tešku utakmicu, ali verujem i u nas. Verujem da ćemo imati puno energije, da će ta energija sa tribina, da će se tu stvoriti ta neka sinergija i da ćemo slaviti tu pobedu. Ja sam ti poslao pre početka snimanja ove naše epizode jednu grafiku. Ide to na ekran, sad će ljudi moći da vide. Koji ćeš ti, verujem, sad prikazati dok ja pričam ovo, gde se vide situacija trenutna tabeli. Stavio sam, znači, u kontekst posmatranja od 7. do tog 11. mesta gde se mi nalazimo, te ekipe, znači od gore od, ili čini mi se od 6. nebitno sad, od Fenerbahčeja, Olimpijakosa i tako Nizbrod, dva Španca, ko je tu još, Baskonija, znači Valencija, Olimpijakos, Fenerbahče, tu smo onda i mi, gde se vidi raspored i gde se vidi, dole sam ispod stavio i kao tabelu jednu, gde se vide i dosadašnji međusobni skorovi tih ekipa. Tako da ono što upada u oči, to je da Partizan ima više domaćinstava do kraja nego svi ovi drugi ispred njega koji imaju po 3 ili 4 domaćinstava. Mi imamo još 5 domaćinstava do kraja i imamo 3 gostovanja, od kojih je jedno u Berlinu, tamo u pretposlednjem kolu. Tako da, eto, ja verujem da sa ovim pobedama kući, a da su to teški rivali, čekamo i Efes, posle toga čekamo i Olimpijakos, i Real, i Barcelonu, i zadnjem kolu i Valenciju, ne Barcelonu, Baskoniju, i u zadnjem kolu i Valenciju, dakle sve direktne konkurente, ali ono što je dobro je što te direktne konkurente koje očekujemo u slučaju pobeda naših nad njima, mi ćemo praktički proti svakog da budemo, imamo bolji međusobni skor. Jer da. Valenciju smo recimo tukli, u Valenciji imali bi čak 2-0 proti Valencije, od Olimpijakos smo izgubili u produžetku tek, to se računa kao poraz, nula. Ali koš razlika 0. Od Baskonije smo izgubili minimalno 1 razlike, znaš, tako da sve su to situacije gde možemo da budemo bolji u međusobnom skoru. Tako da, eto, verujem, mislim, sa nekim bilansom 6-2 da pobedimo svih tih 5 kući i da dobijemo recimo Berlinu, a da izgubimo u Milanu i u Barceloni, što je realno najrealnije, mislim da bi sigurno mogli do 8. mesta, a možda čak i do nekog 7. mesta, ali do 8. svakako. A ovi ostali imaju klubovi dosta teži raspored, osim Olimpijakosa, on ima tu nešto lakši raspored, tako da verujem, znači, da bi pobeda nad Efesom znatno podigla naše šanse da u tom play-inu zauzmemo tu 7. ili 8. poziciju, koja je opet mnogo bolja nego 9. ili 10. mesto. Kako ne. Mislim, ti si tu spomenuo, mislim, čak i ta gostovanja Milanu i Albi, ništa to nije nemoguće da se dobije. I sad pravo ti kažem... Albi sigurno nije, Albu mora da dobijemo. Pa da. Lapsu ti je vjerojatno bio, mislio si na Albu, ne, mislio si na Barcelonu, Milan i Barcelona. Da. Šta sam teo da kažem? Sve je to okej. Okay. Međutim,
Meni je, lično meni je prijelo, čovječe, malo da se odmorim od košarke i od tog ritma, a mogu misliti tek igračima koji su bili u tom nenormalnom ritmu. Međutim, opet dosta naših igrača je bilo u reprezentaciji. E sad, šta misliš, kako će na to reagovati? Dobro, ajde, Ledej nije igrao tu neku utakmicu protiv Kosova, jel tako? Dobro, ali Smit je igrao u Francuskoj, igrao za Hrvatsku protiv Francuske, igrali su ovamo Jaramaz koji je bio Aleksa, Balša, Aleksa, Jaramaz, da. Tako da, ovaj, ali mislim da će to, ovaj, znači, malo su ipak ohladile glave, znaš, oni su se skupili, ovaj, kako se skupit će sad i ove nedelje, znaš, prvi put posle više dana pauze, tako da ja verujem da će oni biti, da su oni svi osveženi i da ćemo vidjeti ih u nekom energetski još boljem izdanju nego što su bili. Tako da, ja često verujem u dobar Partizanov nastup u četvrtak i u pobedu na Defesu. Ajde, samo će tako biti. I stvarno se nadam, kažem još jednom, znači da ćemo biti jako jedinstveni. Znači, znaš, bili su ljudi ljuti zbog tih nekih poraza, načina koji smo gubili, posebno ono posle Bajerna, bilo je dosta neprijatno i tako dalje. Ali ako ništa drugo, ja mislim da su ove otrovne strelice upućene preko televizija sa nacionalnim frekvencijama, znači da bi stvarno trebalo da nas ujedine i onako da to bude jedna podrška maksimalna i također i ljudi u klubu da budu potpuno jedinstveni, da se skupe oko tih ciljeva i da guramo. Mislim, znaš kako, možda neka lopta izađe, možda i ne bude, ali stvarno damo sve od sebe, a ja verujem ako damo sve od sebe, da mi možemo da ostvarimo sve te cilje. Jeste, Donalde, potpuno si u pravu, mnogo mi je drago da si rekao ovo za jedinstvo, jako je bitno, jer danas smo imali jedan flagrantan pokušaj prilikom gostovanja Ostoje Mijelevića na ovoj TV prva kod ove, što vodi jutarnji program, ne mogu ni ime da izgovorim, ona mršava sa crnom kosom, koja je toliko bila bezobrazna, toliko je bila, kako da kažem, tražila incident, vrlo agresivna, vrlo, vrlo neprijatna, znači, i pokušala na sve moguće načine da stvori neki jaz između Željka i predsjednika Mijelevića. I ja bi samo apelovao na njih dvojicu, znači, da budu jedinstveni, da se drže zajedno i da ne dozvole nikakav razdor koji je, recimo, nastao u svoje vremeno između Duleta i Saše Danilovića. Da. Znači, moraju da budu svi kao jedan u klubu. Mnogo se radi s polja na njihovoj podeli, na tome da se oni međusobno zatruju, odnosi među njima, i trebaju takve stvari da prepoznaju na vreme i da se drže zajedno, jer samo tako mogu da opstanu. Znači, samo zajedno, svi kao jedan, i naravno to onda posle se prenese i na tim, gde mislim da uopšte ne treba ni strahovati, da će oni svi biti kao jedan u ekipi i da se tako pregura i ovaj Efes i posle CDVita Olimpija koja dolazi u ABA ligi i sve naredne utakmice koje dolaze. Mislim, to si rekao, to je to. Mislim, ta gospođa ili gospođica nije ni bitno na kraju krajeva. Da. Ali evo, pravo ti kažem, ona i takvi ljudi su jedan od razloga što ja ne želim da se bavim tom profesijom za koju sam se školovao. Zato što ne želim da budem to što su oni postali. Oni nisu novinari, to su propagandisti najobičniji, ja to ne zovem novinarima. Znači, to je to. A to, znaš, pritom nije imala takav stav kada joj je neko drugi bio gost. Na primjer, u skorije vrijeme. Nije imala takav stav. Ne, potpuno drugačiji. Ali tačno to što si rekao, mislim da je taj glavni mala cilj... Mala maca je bila. Mislim da je glavni cilj da se tu stvori neki razdor, da se tu stvori neka svađa među navijačima, među upravom, među Željkom i predsjednikom, nebitno, ali mislim da je to. I samo to gostovanje koje smo mi komentarizali i prošli put, to da nema države, oni ne bi ni postojali i tako dalje. Kada malo bolje to sagledam, to je upravo to. Možda navijači koji su u tom momentu besni, znaš što Partizan nije osvojio kup, još jednom i tako dalje, da se tu stvori neka negativna, eto vidiš, oni su dobili sad pare, opet nisu uspeli, nesposobni, tako dalje. Znači, sve se bukvalno radi na tome, i to sad možda u najosjetljivijem momentu, još kada mi čekamo oko te licence. Znači, onako, baš je jedan period neverovatno značajan. I evo, ja stvarno apelujem još jednom, već sam dosadan na navijače da stvarno da podrže, a vidjet ćemo na kraju sezone. Evo, na kraju sezone možemo da budemo i mnogo više kritični i sve to, ali sada kad se lomi, stvarno moramo da stanemo iza svih njih, pa šta bude. Četvrtak, 20:30, 22.000 ljudi, svi kao jedan u areni protiv Efesa,
da grmi od podrške Željku, momcima, ekipi i da se slavi pobeda i da to bude naš početak našeg velikog uzleta u ovoj sezoni. To je to. Ćuo, imamo li šta još da dodamo za ovaj podcast? Ja nemam više zapisano. Toliko da poželimo košarkašima sreću u četvrtak, da poželimo fudbalerima novu pobedu pred derbi u subotu i da u jednom veselom raspoloženju dočekamo nedelju ili ponedjeljak i snimanje naše nove epizode. Hvala vam puno na gledanju. Ako vam se dopao ovaj podcast, obavezno ga lajkujte. Ako niste do sada, subscribeujte se na kanal. I vidimo se uskoro. Čekamo gosta, redovni podcast, bit će zanimljivo. Veliki pozdrav. Tako. Puno pozdrava svim navijačima Partizana. Ćao. O Partizane.